Belefi stand-up fest vam poklanjaju. 4 dana stand-up komedije u Beogradu. Više od 15 komičara iz Srbije i regiona i gosti iz Velike Britanije. Od 14. do 17. juna rezidencija smeha biće u klubu Geca Disko Šteke. Bašti, u bašti. Program svakog dana počinje od 21h, a ulaz je za dž.